Zdravo, Raja. Zdravo. Dobro nam došli u današnji video. Današnji video će da bude malo drugačiji u tome što ćemo ja i moj muž da se takmičimo ko će da napravi bolje palačinke. I Sergej će da proba da kaže čiji su palačinci bolji. Eto nas. Sergej će da proba palačinke i da kaže čiji su palačinci ljepši, važi? Da. Mama, tata. Ti ćeš reći mama i tata. Daj, mama, tata. Tata, I reći koji su bolji. tata, to bebe, tata, majo bebo, mama, a daj mama, i tu, mama, na to Ne bebe. mora tako, ne mora biti suđen. Znaš šta je rekao? Znaš šta je rekao? Rekao je probat će tata i ovako će reći tata dole, a mam će probat ovako će gore. Znači nisam ga nagovarala, niti ništa. Evo pa ti odlučuj koje je bolje kad budeš. Čekaj, to ti pokušavaš da ga potkupiš, a daješ mu to, pa na kraju kaže da su tvoji ljepši. A šta nam je to tu? To su Nekojem orasi plazma keksi, to je onaj... lino lada. Da. Okej. No, samo nemoj miješati. Sergej tamo naravno jede mljevenu plazmu, mljevene orahe. On uvijek iskoristi priliku, pametnjaković. Evo, sad ćemo drugi, pošto je ovo već bolje ovako što je toplije, odmah. Sad ćemo vidjeti kako će biti, ovo nisam nikad radio. Sad ćemo vidjeti. Pa možeš jedan napraviti u obliku srca. Njami. Ali ćemo i pomiješati da ne zna čiji je čiji. Tako kad kaže ova je bolji, znači da ne bude da je rekao moj da je bolji zato što mene više voli. Naravno da je moj bolji, ali nije to. Na, pusti to. Ali ne, ja kažem, ja ne bi da ti izgubiš samo zato što su tvoji dobri, ali što mene više voli, razumiješ? Znači, ako nam dadne ocjenu, hoće da bude fair. Vau, pa to baš lijepo izgleda, je. Nisam ne očekivao da će biti tako. To su moje ruke, ne Čak što više, i govorila sam ti, malo sam te i ispravljala, ali na kraju ispade baš ekstra. Ovdje malo oraha stavimo, malo plazme keksa, može ko šta hoće da stavi jagoda, bilo šta. I onda se to uzme. Pa ja nisam neki ljubitelj s jagodama. Znaš, ja znam u onom restoranu kad smo išli da su stavili jagode. Evo vidite, ovaj se ovako stavi. Šta moj slatkiš radi? Šta to jedeš, a? Je to puno lijepo? Radi ga mama njegova. Njami. Češ malo mame dati? Jel? Aj ti prvo poj, pa ću onda mama. Ja imam ovaj poseban spravicu za palačinke. Ovo sam naručila iz Čikaga. Evo ovako se te gleda i uči se. Evo ovako se to radi, vidiš? Nisam vidjela te ti uopšte nisu ovako precizno koja. Znači trebaš gledati i uči se. Sad ćemo smanjiti na dvicu. Dobro, staviš. Neće vidjeti sa ove strane, ali nije nikak problem. Da. Može, isto može. Smo prevrnuli, sad je malo izbliza da se vidi ova šara. Wow, sad ćete vidjeti srce napraviti. Dobro, kad vidim kako ja pravim, onda ti je... Znak moje ljubavi prema tebi. Da, sigurno si, pa da imaš se opraviš. Neće. Okej. E, sada ćemo ovaj malo tanji da napravimo. To ovako ide. Okej. Eto ga, super iška.
Ovdje treba spretnost. No, ja ne znam šta je toliko smiješno. Probamo ovdje. Ćemo mi to okrenuti. Ovo je baš dobar tanak. Tanak o papir. Šta je mama napravila, Sergije? Je li ovo? Prenosimo sada ovo. Okay. Evo ga. Ovo je za mog muža. Sam pas vruće. Okay. Prenese. This is for you, srce moje. Hvala. Wow. Šta je tamo da se pere? To je moj Sergej. Wow, vidi ovo. Ovo ću vam Sergej, ali to se mora ovako okrenuti. Pa da. A ti ću taj ovaj okrenuti, jel? Pa ja ću ovaj. Svak na svoj način pravi. Da vidimo. Vidimo koji je bolji, Banja Lučka u Sarajevski. Pa, to će djeca odlučiti. Idemo sljedeći. Ovako ćemo ga okrenuti. Šta ti voliš, Duša? Jel voliš džem ili šta? Samo sebe. Ti si moj džem. Ali to je Banja Lučki, jes? Ovo je Sarajevski, sve idem. Nije, to je Banja Lučki. Vitaminga, vidiš da piše Vitaminga. Wow. Vidite, prelijepo. Ali baš su onaj tank, e to mi se sviđa. Koji je ovi desni, jel? Bravo, evo ovi desni. Sa moje strane. Ovi su lijevi, ovi su desni. A lijevi sa tvoje. E, ovaj ćemo sa orahom. Nemam te sarajevske bazone. Šta ćemo jesti? Srce moje, wow. Ovo je za tebe. Okay. Wow. E. Okay. For you, vilo moja slatka. Andrejana ti je mala, ali ona ti je već naučila engleski, pošto sa braćom i sekom ona uči, ona ti sve zna, jel tako? Pola engleski, pola srpski. Evo tu je šef inostranih poslova, Sergi. I Žos. I Žos. I ženska obaveštajna služba je tamo, Žos. Vidi, ovo je for you, hard. E, imam još jedan i da završimo. Što ti nam pričaš, a? Jel? Koji su lijepi, Nana? Koji su lijepi? Čekaj, kad ih postavimo gore na podijum, pa da onda odluči. Nemoj sad, znači dijete nije skoncentrisano, tek ustalo. Ona nosi stol. Da vidi. Jel tako, Nana? Evo ga. Nemoj nam sada. E, čekaj sada. Stani tamo i probaj čiji su ljepši palačinci. Vidi. Ovo je tata i mama pravo sve. Ljepši. Sergije, koji je ljepši? Oba dve, jel? E, rodi ga mama njegova, znači ne možeš se odlučiti, jel? Koji su ljepši, mama? Ovi. Thank you. Ajmo sad svima. Znači Sergije je super. Rekao da su ovi. I ovi. Moje. Čekaj. Sega je rekao da su ovi ovi, Nana je rekao da su ovi, što znači da sam ja... Što znači da si ti pove... E, svaka čast, evo. Mama visi! Bravo. Pošto si ti pobjedio, čekaj. Pošto si pobjedio, ne može samo tako. Evo ti trofija. E, hvala. Ajde. Daj, evo, ja sam dobio. Ajmo sad da pojedemo, ćemo ti popola jedan. Pola ćemo uzeti tvog, pola mog. Pola tvog, pola mog. Da. Evo ovaj što sam napravila srce tebi. Stavi tu. Čekaj.
Da, ovo ćemo ostaviti gore. Napola ga razreži, evo ti nožić. Ovo ovako ću ovdje dajte. Ajde. Je li to sa džemom ili je sa onim? Vidiš, ovdje piše Sergije. Bolje si moje. Ništa sam ja pregao ti bolje moje. Ovo je tvoje. Ovo definitivno moj bolji. Jasno. Evo. Ovo. Bez danjeg. No dobro to, Nana. Eto vidiš, Nana kaže da je dobro. Mama, mama, tata. Znači, pobjedio si. A ti probaj ovaj. Jel dobar? Jel bolji nego ovaj? Jeste, thank you. Nemoj nagovarati. Pa nisam rekao, je kako? Ne, ko je bolji, ovaj ili ovaj? Hvala vam na gledanju ovog videa. Ja, ona je rekao ovaj. Molimo vas da napišete u komentarima čiji ovako je na izgled i na ukus izgledaju ljepši palačinci. Ok? Pozdrav, vidimo se uskoro.